Idemo, E. 18.16. Jel vidite vi Dobro ovo? veče. Ćao svima. Ja držim reč. Ljudi, da li verujete? O, ljubav moja. Nemam mnogo ljudi. Ne. Ja, djeđi Vidi. mala. Jel vi shvatate ko je ovo? E, da vam se Odmah. predstavimo. Ja sam Kiki. Ja sam Kina. A ovo je Kik. Kik. Kika. Eto, vidite. Da pustim sad ljubav. Uj, boze. Se da pustim dole sad malo, gdje si tim Da, da skakuteci? vidite vi ovu Ovo je devojčicu divlje. kako je živa. Ona je Najlepša na došla da svetu. se igra s nama ovde. Najlepša na svetu. A tu je naravno i Boža soprano. Pozdrav. Pozdrav, pozdrav. Da. E, ajde, pa ne nam uđe to. Oj. Evo je naša cica Mica i gotova prica. Joj, joj, Gdje je joj, joj. ljubav? Gdje je ljubav? Evo, vidite. To vam je to kad imate kuc. Mi sa treninga na ručak, Negde pa lišće, onda smo... lišće. Onda mnogo voli da je lišće. Št, kakve lisice. Foto. Nema se to bre. Evo, povrat. Ej, ne grizi patike skupe. Skuplju od tebe. Boze, ne mogu da izdezim, ne mogu da izdezim ovo. Aj, ne bezi tamo. Vidite. Koji ima najbolje muža na svijetu. Aj, ne šlihtaj se, dobila si kjer. Dobro, treba mi povodac. Gde je? Gde mi je? Ej! Ja lopticu je nasla. Gde lopticu? Vidite ovu guzičarku ovdje malo. Gde je lopticu? Gde Kako zna ona gdje je loptica. Dođi. Ne bolje uzela lopticu. Ne, da vam tu lopticu. E se čula. Daj vam. Daj vam. E, ali moja šifra, kad se zaleti, ne gleda ništa. Ja, kao napad. Da, opasno. Nisi opasno. Nisi opasno. Nisi opasno. To je to, vidite. Kaže, znači nisi želio da daš 500 eura za džukelo. Lazi kačanski, jebem te usta, džukelo jedna. Ima se, može se. Šta treba? 500 evra dam za ručak danas, za mene i moje drugare i Kostinu, a ne za kera. To se kaže pas ili ker. Da to džukelo, rekao je on? Da, kaže, dao se Pokušaj za Ne, čukelo. kladim se, izvinim, pa čekaj, Bože. Čorba nam je na... Ja, ona nosi lopticu, Pazi, kladim. kaže, pazi Sergio, ser. Samo dodaj seronja. Nosiš kuš patike, Da, da. Tako da svi bi nosili. Možeš da ih sanja za 400 evra, da ti ih prodam. Ja baš nosim fuš od celog života. Sergio Serešma, kad Kad će je svadba? zvazba, uskoro. Neće da se to kume. Da ću vam 2 sara me odete po pljuge, pa mi smo nepušačini, ne možemo po pljuge. Koja rasa? Je li to Vučijak? Jeste, brate. Jeste, to je Ali, King Kong. vidi, pozvaš to ide na TV-u? Šta je da ne ide nešto? Volite se, hvala, hoćemo, onda pobedili smo krile.
Tako je, to bilo sa balzenom? Jeste. Kristina, najjače si. Da, jeste to francuski buldog! Francuski buldog. Ej, bebice, neka neka. Ne odustaje od... od loptice. Da li ti će za moje reakcije, naravno? Naravno, retovog sindroma, bilo šta. Fajsa bizom. Kačanski, stvarno, sisice, da ti kažem adresicu da dođeš da ga dučkaš malo, a? Kako bi se usalo. Ej, pojede mi patike, jebote kačanske. Nemoj da mom psu. Ne, sere se kačanskom usta. Buldog vidiš da je vučak. A vidimo, nego nismo odmah shvatili, sad smo shvatili. Koji francuski buldog vidiš da je vučak? Ne. Bernardi... Jel Doberman? Jeste, ali mini. Doberman. Biće dobar, ja. Doberman je Kristijan, a Doberman je pas. Pozdrav što gledate po... Stuttgart. Muđa, ha, ha. To na YouTube. Volim ja tebe. Hvala. Kačanski velika džuhana. Bravo, brat. Pozdrav iz Bačke Palanke. Vas moram da posetim. Moja omiljena fotografija Kristija, to mi je nastala tamo. Jao. Nemoj, molite. Moram da dođem tamo. Samo ne znam gde će žabac iz čelareva susednom, morat će za Paris da beži, jebem ga. Pazi, kjeki da te jednom greza za prst. Kao konje. Jebe me, Kristina Ivana. U, jeba, dođe da. Dođe kod nas zajedno ćemo. Ivana, Iva. Izvinim, čeka Božo. Gledaj mi, čeka Božo. Biti Božo. Guči. Kaži ona. Gdje je moj ljubav? Dođi. Gdje je? Ej, ej. Ona je hiperaktivna. Ja kao nose ovo svoje. Da, non stop nose. Kao svoje. Ona je prvi, moj pas ljubavi koja je odmah prihvatila svoju igračku, tako i da ne pušta. Ma daj ga. Ma daj ga. Daj ga. Jaj. Kristine, kad ćeš u kafanu kod Čaze? Evo, tu sam u komšiluku, pa znate gde sam. Pozdrav, daj 500 evra, Vasilko. Ajde, Alice, poslaćemo ti na vestu. Kupi Kiki još jedno, baš te briga za druge. Što pričaju, ja kujih jebe, bolje su životinje nego ljudi, to normalno. Imaš pravo. Gdje si krile, ćao, legam do nača. Ne slušaj klošare, imate pravo. Pozdrav iz Minhena, mog rodnog kraja. To... Pozdrav nam za Majnu i Frankfurt. Ljubav je ona ne staje s ovom lopticom, ona nije ni hodna. Neka je, pusti je na cigara, ne bude srećna. Hvala Podgorica, pozdrav. Kaže, od fanova, podrška ste mi vas dvoje to. Ja... Ljudi, pogledajte naš klip novi na YouTube, danas su nas isprozivali kako smo mogli bolju ideju da smislimo. Ali mi smo klip, takvi. Je. Ali da, to je klip koji je nastao pre... To je klip koji je ono... Pa nastao preko sedam, danas stvarno skroz spontan, ja sam krenula u WC... Ali je ono kao oponent ovoj Ki Kockar na Klozetskoj šolji. Mi na Klozetskoj šolji se ljubimo, ali ne razvaljujemo. Uglavnom, ja nema sad će Kijevce da se javdete protiv. Slušajte. Krile, na... šta ti je sa O? Erdin, tebe će svršiti usta, krile jebije. E, majku vam jebim. Hoćete u zadrugu, petali vas dvoje da ste sami u pubu, pa tako bi bilo. Jok. Jok. A Lukić, Dejan, šteta što nisi došao kod mene. De, Lukiću? Idemo u borbu, molim. Aj, još jednom ispričaj kako diže 790 kg iz leg press. Slušaj, brate, leg press, dižem 790 kg. Malo pre sam sa 80,
se igrao 10 serija po 25. I nemam ni upalu, posle, pa sigurno 10 godina te vežbe. Na mene to ne utiče, kapiras, to je za vas fata morgana kad vam pričam, pa izmišljate da ja izmišljam. Pojenta priča da možeš da dostineš bilo koju kilažu ako treniraš svaki dan i praviš progres. Pa to. Pa ti si kidao to. Možeš ti da digneš i tonu, brata, ali ti treba IH da godinu. Republika Srpska, legendni. Da li sam bio nekad u Studenici, da li je to pitanje normalno? Kolevka Srpska, Bože, sačuvaj, bio sam 2000 puta u Studenici. Mario Jovanović kaže Išamarat. Išamarat, čute. Aha. Nadam se da imaš dobar jezik, inače. Ne volim da mi ovo preti se. Od ceka ceka. Ja ne dobro, ti su bre, znači im ulaudati. Kaže, Kristijane, koliko ti imaš godina? Je? 28. Evo, kaži ti meni kaćanski, pošto si ti dojka, bez mleka, šta ti misliš, koliko ja imam godina? Koji buca, buca, Manojlović, Cinkaroš, pička, debela, čelava, pobegla u Kanadu i sere? Što ne dođe na Zvezdaru pa da mi nešto kaže. Cinkaroš on i njegov brat Zoran Manojlović Kiza. Namestili mi, izbosam čoveka zbog njih. U Jurije i Coca-Cola mačetom izbodem čoveka u noge. I nameste me u Palati Pravde i dobijem dom Niš zbog njih. Jebem ih, usta ih jebem. Klošarska, tuko sam ih 100 puta, pucujem ocu u glavu. Šta će oni klošari raspali je? Otac Cinkaroš, oni Cinkaroši je. Majka je bila da li u ludnici, da li je šta, smrdljiva kuća uvek, jad i beda je. Šta će oni je, to svi znaju je. Bežali po Milana Rakiću u ulici kad sam izleteo iz onoga pick-upa 17 nas. Jurili ih tamo, zatvorio se slepac u WC tamo u ostavu i nije smeo da izađe je. Hvala, hvala Damirova mamo. Ajde u Novi Sad na utakmicu. U Novi Sad, kad je Partizan? E, nije vajda. Ja mislim da je. Znaš mu htali da idem? Pa što mi ne reče crna ženu? Pa što se smeješ, bre? Pa smo rekli da ćemo da idemo na utakmicu. Je. Ne znam kada. Da povežemo možda to. Možda i sutra. E, kaže mi kad je utakmica, bre, Partizan i taj neko je. Pročitala sam te, Ljubav, ja ne pamtim to. Kaže, kupi stan, Kristijane. Koliko više da ih kupujem, da mi i ovo uzme jedno, dva komada. Polako. Mirza Katić. Gde je? Sa katancima iscepam po glavi u Zenici, ne? Pozdrav za Banđu Popovac u Kanter 1,6. Krilje, si prodao Gajbu Velovskoj na Čuburi. Joj, kad sam bio tamo, je. 2010. još. Tebra ovako sa jedna devojka, ne su oni. Jeftine devojčice, ovako izgleda šekst. Ja o Makedonac, sve si pomešao, ali sam te razumeo. Bravo, Krilo iz Kanade. Nađite tamo onu debelu svinju i bacite ga sa Nijagarinih vodopada dolu, ali u bure. To je, ovo, izi te bojčice, volimo. Ja i ti. Veki nove četiri sam. Da. I da. Dobro. Gledajte na YouTube-u naš K2, evo, gledajte ovo. Evo šta da kažem, ne možete više. Ukucate na YouTube K2. Šta radimo da? Put. Bravo, bravo. Ljubavi, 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 ljubavi. What's going on?
U kojoj kuce moje, gde? Kuce iz kucista. Si moja i gotovo? Gledaj, ću ti razcepati helanke. Kao neko nešto govori za helanke. Ja, ljubavila, ako i ti isto kuši, radiš. Mirza Katić bi te popišao po caroš. Slušaj. Brendone. Brendone. Briševcu. Serem ti se usta. Ako imaš bradu da i dupe obrišem. A jebe mi tebi Mirzu Katić. U sreta usta. Ljubavi. Gledaj je, brate. Gledaj, 50 u ladnoj vodi. Kad bi te našla u bradu, Katić bi od promaja pao kad padate zajedno. Jebem vas usta, glibava, samo serete preko kamera. Kad me vidite... Ej, Bože, Bože. Ona griz. Ona griz. Ona mi mira zem. Slatka? Odpustila se. Da li sam bio nekad u Smederevu? Pa pola familije mi u Smederevu. Moji su iz Krnjeva tamo, Šumadija. Ljubavi, zašto se ona ne zaustavlja ovo? Goražde, pozdrav. Kristijane, može li pozdrav? Šorleone, Šorleone, najveći pozdrav za tebe. Pozdrav iz Makedonija, Leonid Sabotovski, Sabotkovski. Ljubi vas, brat, moji Bizantici ste vi. Lavovi i Munja. Kladili ste se u kola, izgubio si. S kim, Stefane Uroševiću? Krilećeš da snimiš pesmu sa Čorbom, naravno. Jesi bio u Kikindu? Bio sam davno u Kikindi. Da li si bio nekad u Nakovu? U Jakovu ili Nakovu? Jakovo je kod Surčina, bio sam 100 puta. Pozdrav iz Čente, navrati na biftek, u rado, e. Idemo za Novi Sad, za koji dan, pa možda svratimo i do Čente. A ne, Čente na drugu stranu, to je ka Zrenjaninu. To je kod Brendona. Kiki je stara garda, gdje njega da šamarate? Ne razumaju to. Krile je sjebom, nisam. Kri šejk je bio samo. Ljubavi. Pozdrav za Danijelu. Danijela nije na ovoj adresi. Snimi kako diže 700 kila. Pa mogu eto pola tone da dignem za vašu... Ovaj... Mesalđija, Krile Pičko. Zdravo kurce. Mesalđijo kurčino. Glupa desi. Jebem te. Pa on kurac ja Pička. Iz Popovaca. Pozdrav za Maju iz Popovca. Ljubim joj dušu. Za Dimketa. Krile, jel još piješ mleko? Da. Šta je ovo? Ko je ovo? Sestričić moja. Ko je ovo? Od sestre je deta mi. Sestričić. Aaa, bravo. Iz Bora. Ja rekao da nije. Ne, ne. Ljubim ruke i noge. Evo vidite ovo, šta sam ja doživio. Da me maltretiraju kerići. I oj! Lilanović ide da gas. Što nam što radite ovo? Dolazimo u Sarajevo, brate, uskoro. Laki Medić. Kaže čak... Čekaj, ne. Kad je ona prava pored njih? Ej, gdje ste? Kad je ona prava pored njih, izvini. Ćao, Kristina. Tako je treba da bude ta pravi muškarac. Čekamo u Sarajevo. Doći ćemo u Sarajevo. Hvala puno. Jeste. Znaš ti koji prusak iz Beograda na ovom? Možda se voži. Da, Kiki ima 28 godina. Ideš ti u teretanu, idemo. Istukao te Kiza Ađu. Puši mi kurac i Kize i Ađu mi jebeće. Kao da ti kažem. Mogli su da biju, ali lišće po granama. Kako živiš? Jesi se vrli? Pa,
da ti reče iskreno. Mišljenje o Sredoju Šuklju, pa nisu trebali ga ubiju ovi. Ubili su ga bez veze. Mislim da nije bio opasan za njih. Gledaj, uviču, ovdje imaš pare neke, vidiš kako pare u pare. Zna se, brate, čije su. Pa znaš čije su. Okreni kameru na Božu, kako sam. Ne, laži, brinu. Ljubičasta. Aj. Ne, nemoj na kameru, nemoj. Znači, čovjek traži neko. Ove će se javiti, kaže, moja, a? Pozdrav iz Rovinja. A to je... Ohrid, Sarajevo, sve dobro, Niš. Kod Jastrevće. Eto, kod svakog se uvalimo po jedan dan. Mujadžić, 15, veliki pozdrav. Ovo Marija Kat, pozdravim Makedonija, kralja, evo Makedonci. Nijedna loša poruka nikad iz Makedonije nije stigla. Kakav je to narod? Možeš da zamisliš, Vizantici. Te voli ili te ne izde, ne bavi to. A, mora da imamo. Hoćete ekspreso? Neću, hoću da uliću. I sad ja idem, stare, može. Emir, Bih, 4. Može, 2-4. Ima po 5. Češ ti, Kristina, kao? Eno, kako ćeš? Ćao, Ljiljo. Ja ću jedan ekspresa. Katering domaći. Katering domaći donesi. Donesi mi pivte, daću ti tirolku. Karađorđevu ćeš dobiš od nas. Vera stigla, sve. Gdje ona? U Petrovića na vlaku. A gore, a? Ti ću da je zove. Evadi, izvini. Gde si usta noć? Evadi, izvini. Da, ja zaspala. Hrč. Pogledaj kako se namestila. Molim vas, gledajte kako hrče ovo kuće. Nadam se da neće da počne da prdi malo kasnije. Malo pre ga kupili, vidim. Slogiralo se. Ej, teško, ti spavaš, ti spavaš. Ti spavaš, ti spavaš, čekaj, ti spavaš, tvoje oči su teške, ti sad spavaš, gotovo zatvorila je. Šta se radi? Šta se radi? Šta ima novo, iz Bora dolazite, a? Tamo mi drugo ne ima, Nedeljković, Davor. A znam, zvali mi prošli kad bili ovde, Božo me zvao, ja sam bil u Švedsku tako, bez ovih. Mnogo dobar dečko. Već 8-9 godina mi vodi ovaj Instagram i ovaj Facebook. Ovo, baraba, a? Dobar. Pa kod nas gore, u nas je živ. Danas u 9 je utakmica. Ja. Žike glumca, čekaj, Žike Todorovića. Pa nešto je naplavio Branku Katić i zvonio sam na vrata i ona njegova frizura, 3 dlake levo, 8 desno. Ono iz lakta je bilo, onaj direkt, onaj kratki i u predsoblju. Ne, u predsoblju je nešto dlaka ostalo, a Zuluf je za grocku pošao, po jabuke. I ovaj, rekao sam mu, nemoj da je diraš, to je moja kumica i tako. Eto, tako je bio. Znaš ti, ajde sad mi objasniti. Kako ti to ponovno? Pa otko, znam. Zulof otišao za garodsku po jabuk. Evo. Pa tačno po jabuk. Da, po jabuk. Kaže, budem li ti zavrzao, gledaj, bukale prije. Zavrzao jedan šamar, ima da se usereš krile, evo. E, brate, dođi, kunem ti se, evo, snimam. Kleknem na kolena, ruke na leđa, lupiš mi šamar i ti se usereš u roku od 3 sekunde. Evo, ja potpisujem, evo je kamera tu na live, pustimo, ti dođeš, siso raspala, ti gokale, priv, ono sve, Zenica je super red, jeste.
moj rodni grad. Ljubim vas, brat, Zenicu, obožavam, Tuzlu takođe, velika podrška tamo. Kristijane, mišljenje o proteinu. Ova je juče kupila neki... Ali nagovaram njega da, da proba samo nekad sa osnovnim dijetom. Jednom sam probao znači, protein i usru se pravo da kažem. Ja kažem nešto što se proteina tiče. Ova je 50 u čustom. Protein iz urutke je prirodan i merica proteina menja 100 grama belog mesa. Kristijane, ješ ćeš proteina. Aj daj Bože da jedem i to da me nazovu bilderom. Znam ja šta je Buca priča, ali Buca samo priča priča iz Kanade. E, dođe na Zvezdaru da kaže nešto. Eba, ja prodaj noge, molim tebe do. Kako je to kuće? Ovo je nevjerovatno. Gledajte te slikam, gdje ti je telefon? Slikam, aj našteluj, misle da vas slikam. Šta ima? Treniraš ti, a? Treniraš? Šta radiš? Malo teretana, trčanje. A ja rekao, a, ovo mi se work, workout sam mislio da radiš. Zato što si izdefinisan dosta. Pa na to sam izvuk kosmi. Mm. To će s godinama, ja sam isto bio tako vreteno. Brate, i onda sam se brojao. Znaš, nisam loše bojazan, ali ove. Sve će crno. Crno srce. Samo da ništa će pijeti život. Ništa. Školu, fantašta. Ne pijeli se ništa. Ti ja će. Neću ništa. Ne mogu sad. Pozdravljate Dragan Poštar sa sve Darka Piskavca. Pozdravljamo Poštare i Piskavca. Da, Mazara, na vidu. Zašto te napomišelo, brat? Nisam ja vidio da je on nešto kao išao okolo, klošarčina. Bradovi Željko može pozdravi za... Koga znaš iz Kruševca? Pa sve. Od Dadoša. Imaš li straha od Mirza? Malo ću o tome razgovarati. Lečimo traumu. Hoćeš li dolazi u Istraž? Daleko bilo, u istražni zatvor. Ne bih više. Možda Istra. U Istru sad treba da idem za koji dan. Ako budem dobio pasoš. U 21. je tekma, hvala, brate. Partizan je samo partizan, naravno. Kad ćete vas dvoje u narod pita, ja? I, maku. Pa Kristijan će za 3 dana baciti tu kera. Neću. Pa vidjet ćeš da će ono da maziti kera umjesto tebe. Mamice, nemojte da mu govoriš. Da li se sećaš kad ti je Kurta polupao sve kamere što si imao kod kuće? Jedna je polupana i nikad nije rekao da je on polupao. Bio mi ispred kuće, pričali smo Mastifov kum. Živa mazi se, trči, evo sad lepo. Niko ne može da lupa mene kamere. Kada lupne kamere, ne do Bog. Da ti ne pobegne? Nisam ni vidio ko je. Sa leđa je prišao kameri, slomio je. Nismo mogli da vidimo to. Rade Lazić, uđu Zadru, pet i opet je prozivao pre neki dan kao ubacite kikija da se igramo. Pa šta će homoseksualac, tužio me sudi iz... Ide s nama, idemo pasu. Tamo je tražio što da. Što te je tukao Kiza pa si molio da prestane? A, možda. Gleda ovako. Sloha, nabijem te na kurac i te piki iz u cinkaruš. Mišljamo Igoru Gojkoviću, čekaj ko je to beš. E, a kupili smo neke, to jest nabavili neke preparate od kojih da izvineš. Postaneš WC. Sačuvaj, Bože, vi...
Ali biljke su pitanje. Nego što... Da, biljke. Ono, baba Vanga poslala 18 vrsta biljke mi dala da popijem, usra se i presra. Kao, a idemo na trening, koji trening ceo dan? Serem, kevo, jebo. Si normalna, jebo. Daj, mani me čorova posla, crna mađija tamo. Sačuvaj, Bože. Pa, sačuvaj ili ne? Koji žabac? Kažu mama, znači ako si na dijeti ne mora da kuva ništa. Ma neka kuva čorbu i ono normalno je. Ali nemoj ova ovako nam da travuljinu, sve ćemo israti to džaba kuvač. U Grčku idemo. Oj, Bože. Majko moja. Ej, mala borba za lano. Ej, pozdrav od male lane nas. Više ovdje. Lanice, daj, ajde, javite mi se tamo. Borba i za lano. I htjeli smo večeras, zapravo, ali smo mislili šaljite da mi. Htjeli smo na utakmicu, odlazimo na ovaj. Ovo je jajara, debel, no limit, nula je danas. E, jebem te, usta, kako će ja. Vidi, debel mi je biceps i kurac, mamuti. Mislili smo do nedeljka utakmica, a da je... Ki pozdrav se ovo što sajmo, King of the King of the Park. Ljubi vas, brat. Da ćemo da stignemo ako krenemo sad na utakmicu? Postigli bi, kako ne bi. Koliko ima sad? 9. Pa kako u 9 utakmica, gde da stignem? U kojih 9? Ujutru. Kakva budala je, ne, ova je luđa od mene, pa ja suhoj da imam, sad ne bi stigla. Čekaj, onaj Željko što ti je poslala. Pa ne, nije ona normalna, da li bi stigla da, do ovog kuće isto umiramo 300 na sat i da platim 100.000 kaznu za brzinu. Pa gledaj, bre, sad je počela. E, pusti utakmicu ako ima neki program ovdje. Pa neću na program, da gledam kod košak. Pa šta da privučemo Novi Sad do Kruševca? Pa jebem mu, sunce mu, jebem žarku. Ma, kaka dalabu, bre, pusti kevo nju što ona sanja je. Ej, mama. Hoće Boža da... Žabac može da mi šipu pozdrav, tuki. Pozdrav. Kako ste? Dobro je, vi? Evo, super smo mi. Tebi ne verujem baš da je super, ali... Odlično mu je. Sve mu je dobro. Sve mu je dobro, čujem. Verujem. Mišljenje o Clarkiju. Ko je Clarkiju? Ništa, ne bih sve pokuću. Pozdravi Turke na cigani. Juče smo svratili u Vrnjačku banju, smejali se narod. Pričali smo u ulici, padala kiša. Kaže, Kiki, dobro ti ste.